Dobrodošli! U emisiji Vrele gume očekuje vas test BYD-a modela SEAL 5 DMI. Pogledajte kako kineski proizvođač sa premium opremom i voznim osobinama pravi pometnju u srednjoj klasi. Električna hidrofoil tehnologija menja pravila igre u nautičkom transportu. Upoznajte Candelu P12. Saznajte šta novo na planu motora Dacia uvodi u model Duster. A iz 1990. dovozimo savršeno očuvanu Toyota Corollu. Uživajte! Lidija, za početak današnjeg testa ja bi možda prvo definisao kako se uopšte zove ovaj auto. Ono što ja mogu da definišem to je BYD, kineski proizvođač, model SEAL 5, DM-I. SEAL znači foka. Dobar deo modela je posvećen bićima iz okeana, što je jako lepo. Međutim, ovo DM znači dual mode, / intelligence. Dual mode znači dvostruki režim rada, i električni i hibridni, a i intelligence zapravo je pojam koji nam objašnjava da on inteligentno uključuje električni režim rada i benzinski. Onako, u jednom prostom našem srpskom prevodu, ovo vam je, ljudi moji, jedan plug-in hibrid, dakle hibrid, koji ima benzinski 1,5 litarski agregat od nekih 101 konjsku snagu, ali ima i električni motor od 163 konjske snage sa hibridnom funkcijom, ali i opcijom punjenja njegove 15,8 kWh električne baterije, da bi se ovaj automobil kretao i na hibridni pogon, ali i na električni pogon. Ono što ja na prvi pogled vidim, ovo je jedan model koji ima pretenziju da bude ubica u srednjoj klasi limuzina. Spolja gledajući, meni ništa posebno, vidiš jedan kineski automobil, video si sve. Nekom se sviđa popa, nekom popadija. Ali mislim da da dizajn ovog automobila zapravo i nije ono što osvaja srca kupaca. Presudne su dve stvari, upravo ova inteligentna tehnika, jedan, komforan interijer, način izrade, luksus koji je pomalo netipičan srednjoj klasi automobila, bar što se tiče Evrope, pa tu svemu možemo dodati očekivanje da je on i ekonomičan i onda na kraju da je sve to po povoljnoj ceni, jer mnogo puta smo se opekli kod evropskih automobila, sve je to super, ali onda dođemo ono na kraju veliko, ali i 70.000 eura recimo. Hajde prvo da definišemo ko je idealan kupac BYD SEAL 5 DM-I. Evo, ako na prvu loptu mogu kažem to ozbiljan porodični automobil, ali isto tako može da bude ozbiljan poslovni automobil, ali isto tako rekao bih i da može da bude odličan u taksi flotama. A ja mislim malo drugačije. Ako neko dnevno vozi 40-50 km, onda taj neko može ovaj auto da vozi isključivo na struju, jer je njegov domet otprilike nekih 80, 90, 100 km, a leđa mu čuva domet koji mu omogućuje benzinski motor sa čak do 900 km. Upravo ova malo čas spomenuta 15,8 kWh baterija, dakle, dovoljna da u prosečnim uslovima, pa čak u zimskom periodu, u gradskom režimu vožnje, da ovaj BYD SEAL pređe i preko 100 km, zahvaljujući ne samo činjenici da se u gradu kreće sporije, već i da su češće rekuperacije koja je na ovom automobilu napravljena izvanredno. Dakle, u svakom trenutku usporavanja, kočenja, pa čak i razmišljanja vozača gde će, ukoliko je pustio nogu sa papučice gasa, automobil proizvodi električnu energiju. Na otvorenom putu je malo veći utrošak te električne energije, ali evo, mi smo danas prešli čitavih 85 km i još smo na 25% kapaciteta baterije. Dakle, generalno, ono što nam je potrebno u prosečnom kretanju za jedan dan, mi s ovim automobilom možemo da pređemo apsolutno na električnu energiju. I tu dolazimo do jednog jako važnog momenta vezanog za automobile koji koriste novu energiju. Koliko puta smo čuli da ljudi ne žele električni auto zbog tog stresa oko punjenja? Ovaj auto je savršen upravo za te ljude.
koji ipak žele da se voze na struju, ali ne žele da posvete ceo svoj život logistici punjenja. Ono što mi u ovom momentu imamo kao činjenicu, to je izuzetno niska potrošnja. Ukoliko se vozimo na električnu energiju u jednom režimu vožnje i ukoliko pređemo na otvorenom putu na benzin, prosečna potrošnja, ono koju smo mi na testu izmerili, je bila negde oko 3,5 litra benzina na 100 pređenih kilometara, što možemo reći da je zaista ekonomično. Evo, ova današnja vožnja, ovih 80 km nas košta negde oko 2 eura kućne struje. Jedna od najvećih zamerki mogu da stavim na snagu punjenja baterije. Ona je svega 3,5 kW, što znači da u principu za 1 sat punjenja negde u shopping centru možemo dobiti svega 30 km električne autonomije. To je za današnji način života zaista malo i očigledno je da se tu uštedelo ne toliko zbog same snage punjenja, koliko zbog hlađenja baterije prilikom punjenja i svih ostalih sistema koji su potrebni da budu ugrađeni za veće snage punjača. To je, ajde da ga nazovemo, inteligentni tehnički deo. Ajmo sad malo onaj manje inteligentan vozački, jel da? Sedimo odlično. Da. Ono što smo već navikli kod kineskih automobila, to je digitalizacija koja je idi mi, dođi mi, opet to sa radijom ima malo, što kaže, čujem malo, ne čujem, prijem radio stanica je takav kakav je. Infotainment bi mogao biti onako prihvatljiviji i nekako prirodniji, ali u načelu navikli smo se na to i to prolazi. Ispred vozača je takođe digitalizovan instrument tabla koja je onako, ali zaista pruža vozaču najbitnije informacije uz činjenicu da su te informacije nešto sitnije za one koji su lošijeg vida. Kako je na suvozačkom sedištu? Odlično je. Nisam sedište pomerila skroz nazad, a mogu da ispružim noge i sasvim je komforno. S obzirom da je dugačak 4,75 metara, da ima 2,7 metara međusojinsko rastojanje, ono što očekujemo da na zadnjoj klupi ima dovoljno mesta. Da, tačno tako je, bez obzira koja je pozicija sedenja vozača, na zadnjem sedištu može dobro da se sedi. Ulaz i izlaz na zadnju klupu je vrlo komforan i to je upravo ona karakteristika koja će možda i najviše interesovati taksi službe, jer konkretno u ovom modelu imamo i ekonomičnost, solidan izgled, vrlo dobar komfor zadnje klupe i ono što je jako važno, veliki range, odnosno veliku autonomiju automobila, jer dobro znamo da taksi vozilo je isplativo samo kada se vozi. Ovaj plug-in hibrid pruža, bar što se tiče njihovih potreba, apsolutno sve što treba. To znači da imamo ozbiljnu uštedu na trošku goriva. A ako poželim da idem na more, onda opet nemamo onaj u glavi pritisak. Da brinem gde mi je svaki punjač i šta ću, i da uopšte ne razmišljam o moru i o sendvičima i o svemu tome tamo. Opet i sendviči su za... Kao kaže jedini indeks koji sam držao u ruci. Ti sečeš sebi slandžu. Dobro. Prtljažnik od 508 litara zapreme može stanu i 2 studenta sa sendvičima. Bez indeksa. Ali on ima jedan mali problem, to je da je prilično uzak i dubok, tako da prilikom utovara onih malo težih stvari treba voditi računa o leđima ili bar početi sa vežbanjem. Pošto smo u BYD u kineskom automobilu, umesto sendviča vodim te na kinesku supu. Onda ćemo brzo sad završiti. Gotovo! Šta? Doviđenja. To je bilo sve za danas. A još malo. Evo samo još malo. Na prolećnu rolnicu ipak. Rekli smo 163 konjske snage, 210 Nm obratnog momenta koji se razvija eksplozivno i odmah, što znači da je ubrzanje do 100 km na sat za 7,6 sekundi uz nekih 180 km na čas maksimalne brzine. Posebno moram naglasiti nešto tvrđe ogibljenje. Dakle, za razliku od mnogih kineskih automobila koji onako, uslovno rečeno, u ovoj klasi landaraju, jel, to i amortizeri idu gore, dole, automobil se naginje. BYD Seal 5, jedan vrlo stabilan, nizak automobil koji ima nešto tvrđe ogibljenje koje je malo manje udobno na lošem putu. Ovo je automobil koji fantastično prati pravac i koji ima solidno, preciznu upravljivost. Dakle, imamo jednu kombinaciju ekonomičnog automobila koji ima polusportske karakteristike, što je
možemo da kažemo, vrlo retko u današnjoj automobilskoj industriji, a pri tome imamo apsolutan komfor jedne limuzine. Jedna mala primetba da je on pomalo nespretan u gradu. Pa od 4,7 metara dugačkog automobila okretnost nisam ni očekivao u gradu i mislim da je tu nekako, kažem, u proseku klase. Znam šta te muči, zato što je on, zahvaljujući električnoj energiji na koju se kreće, zapravo pravi gradski automobil na kojem se voziš sa struju. Tako je, a veliki je. A veliki je, dakle, sad to morate, ako sve što kažem, ja više volim da kuburim s velikim ljudima. A i dobra je stvar što u vožnji na otvorenom putu nikada rezerva električne energije u bateriji ne pada ispod 20%, što znači da hibridni sistem uvijek ima dovoljno električne energije da razvije maksimalni obrtni moment baš u trenucima kada je on najpotrebniji prilikom, recimo, preticanja. Međutim, kada rezerva baterije dođe na tih 20%, tada se u stalni rad uključuje četvorocvilindarski benzinski agregat koji je nešto bučniji od očekivanog i on na neki način remeti ovu, da kažem, vozačku idilu. Da li ti misliš da je ovo najracionalnija kupovina trenutno na našem tržištu? Pa mogu da kažem, s obzirom na sve ove elemente ekonomičnosti, na veličinu automobila, na udobnost, na premium osjećaj, jeste. A za koje pare? Ako svemu tome dodamo da je početna cena 29.990 eura, da dobro opremljen košta oko 33.000 eura, za taj novac je nemoguće danas na našem tržištu kupiti automobil koji pruža ovoliko nove tehnologije, koji pruža ovoliko, uslovno rečeno, udobnosti i zadovoljstva u vožnji. Sve u svemu, automobil koji donosi jedno novo doba, ne samo na naše tržište, već ja bih rekao i evropsko. Jedina nedoumica koja mi ostavlja rezervu kod ovakvih modela je njihova vrednost u drugoj prodaji, koliko će brzo gubiti vrednost tokom eksploatacije. Na to nas dvoje sada i ovde ne možemo da odgovorimo, jer zahteva protok vremena. A već u narednim sedmicama očekujte uporedni test sa Cheryjem Arizo plug-in hibrid. To će biti jedan pravi kineski dvoboj, da vidimo kom opanci, a kom štapići. Ćao. Doviđenja. Ni hao. Ne kaže se ni hao, kaže se šije, šije. Govoriš kineski. Sve govorimo. Ja ću onu piletinu sa ljutim papričicama. Nećeš. Ja sam demokratski odlučila da ćeš prolećne rolnice i supicu. Super. Vidio si. Kako ti prija supica? Pa dobro je. Offroad poligon u mestu Blo nadomak Nice. Prava lokacija da Dacia Duster podvrgnemo brutalnom testu. A znate šta još ima novo kod Dacia Duster? Pa ima puno lepih stvari. Za početak to je remek delo pogonskog sklopa koji nosi naziv Hybrid G150 4x4. Kao što i samo ime govori, reč je o motoru koji kombinuje hibridnu tehnologiju 4x4 pogon i dve vrste goriva, benzin i TNG. Na prednjoj osovini je hardver u obliku 1,2 litarskog blagog hibrida koji razvija 140 konjskih snaga, a na zadnjoj osovini je elektromotor koji u pikovima dodaje i do 31 konjsku snagu. Benzinski motor ima 6-stepeni automatski menjač sa dvostrukim kvačilom i mala premijera u Dacia menjanje stepena prenosa pomoću lopatica ovde na volanu, a na zadnjoj osovini je industrijska premijera, dvostepeni menjač na elektromotoru. Sve to u hibridnom zbiru daje 154 konjske snage za besprekoran terenski doživljaj. Benzinski motor ima obrtni moment od 230 Nm, a elektromotor ima obrtni moment od 87. Ubrzanje do stotke traje 10,2 sekunde, a maksimalna brzina je 180 km/h. Prosečna potrošnja TNG-a je 7,2 litara na 100 km, a benzina 5,9. Imate na raspolaganju dva rezervoara od po 50 litara za
svaki oblik goriva, tako da Duster sa jednim kompletnim punjenjem na benzinskoj pumpi može da pređe i do 1500 km. Neko bi rekao do mora i nazad sa jednim tankovanjem. Hibrid 150 zamenjuje raniji hibrid 140, kombinuje benzinski motor od 109 konjskih snaga, elektromotor od 50 konjskih snaga i starter generator. Baterija od 1,4 kWh radi na 230 V. Automatski menjač ima 4 stepena prenosa za benzinski motor i 2 stepena prenosa za elektropogon. Polazak iz mesta uvek je na električni pogon, a u gradskom režimu 80% vremena provodite vozeći se na struju. Potrošnja benzina prosečna 5,4 litara na 100 km. Blagi hibrid 140 zamenjuje onaj oznake 130. U osnovi je 1,2 litarski trocilindarski turbo benzinac Millerov ciklus, podržan 48-voltnim blagim hibridnim sistemom. Menjač je 6-stepeni automatski, a prosečna potrošnja 5,4 litara na 100 km. Sve što ste volili kod onog super štedljivog EcoG Dustera oznake 100 sa dve vrste pogona na TNG i benzin, sada je pojačano sa 20 konja u novoj verziji EcoG 120. Malo i o enterijeru. U trimu Journey Duster dobija nove štofove na sedištima, a u trimu Extreme primetit ćete već s polja nove crne aufelne. Ne mogu a da ne hvalim ovaj Duster sa novim revolucionarnim pogonom EcoG 150 4x4 hibrid. On ima toliko programa koji odgovaraju svakoj situaciji na terenu. Praktično ubacio sam u Drive i uopšte nisam razmišljao da li ću proći neku prepreku, a verujte mi, bilo je svega kamenja, dubokog blata, pa i momenta kada ova vožnja postaje krstarenje. I da zaključimo, što se tiče našeg tržišta, cenovnici će biti poznati ovog meseca, a Srbija će nove Dustere imati priliku da premijerno vidi na salonu automobila u Beogradu. Ako ste mislili da revolucija u javnom transportu svoj vrhunac doživljava u letećim taksi vozilima, upoznajte Candela P12, brod koji ne plovi. On leti i to već kao redovno prevozno sredstvo. Candela P12 je prvo serijski proizvedeno električno putničko hidrokrilo plovilo na svetu. Zahvaljujući pametnim podvodnim krilima, trup se pri brzini podiže iznad vode i praktično lebdi. Rezultat? Do 80% manji otpor i potpuno novo iskustvo vožnje na vodi. U praksi to znači tišinu, stabilnost i brzinu. Servisna brzina je oko 25 čvorova, dok maksimalna prelazi 30 čvorova, odnosno oko 55 km/h. A sve to bez vibracija, bez talasa i bez dizel buke. Pogon dolazi iz dva Candela C pod elektromotora nove generacije. Zahvaljujući baterijama od 250 kWh, domet se kreće od 40 do 60 nautičkih milja pri realnim brzinama. Na brzim punjačima od 480 kW potrebno je svega 20 minuta pauze između dve plovidbe za novu turu prevoza. Candela P12 prevozi do 30 putnika. Potpuno nova logika javnog prevoza na vodi. Candela već plovi u Stokholmu, gde skraćuje vreme putovanja i pokazuje kako bi mogao da izgleda pomorski transport bez emisija, bez buke, bez talasa koji razaraju obalu. Candela P12 nije samo brod, to je dokaz da električna revolucija nije samo politička manipulacija, već i realnost. Za grad poput Beograda, koji je na dve reke, gotovo idealan. Mnogo jeftinije, pametnije i realnije prevozno sredstvo za javni transport od nevidljivih letećih taksija.
Polovinom 1990. godine reforme vlade saveznog premijera Ante Markovića bile su u punom zamahu, a veliki broj Jugoslovena uživao je u odjednom platama većim od 1000 Deutschmaraka. Samim tim ne mali broj njih rešio je da kupi novi automobil koji nije proizveden u zastavi ili je iz zastavinog dopunskog programa. Jedan od automobila iz sveže liberalizovanog uvoza koji je nagovestio neko bolje sutra, koje kao što znamo se nikada nije dogodilo, bio je i Toyota Corolla. Nenade, da krenemo od osnovnih podataka. 1295 kubnih santimetara, 75 konja, 103 Nm, ubrzanje od 0 do 111,7 sekundi, maksimalna brzina 160 km/h i ovo je petostepeni menjač, verzija sa karburatorom. Postojala je i EFI verzija gde je bilo 82 konja. Bio je ovo itekako veliki poduhvat. Angažovano je 100 dobavljača komponenti da aktivno učestvuju u razvoju modela. Takođe urađeni su i pionirski zahvati digitalnog merenja nivoa buke u kabini u cilju smanjenja iste, a takođe i digitalnog merenja buke na raznoraznim komponentama automobila. 2000 inženjerskih predloga kasnije kako poboljšati prethodnu generaciju Toyote, E90 je bio spreman za tržište 1987. godine. A za one koji eventualno, pored K-popa, prate i japanske dizajnere automobila, šestu generaciju Corolle potpisuje Seiji Fukushima. Nenade, neko ko je ovaj automobil kupio leta 1990. verovatno je od prvih nestašica goriva krajem 1991. itekako smanjio kilometražu. Kako je ovaj auto sačuvan? Prethodni vlasnik je bio visoko rangirano vojno lice koji je verovatno ili imao neki drugi vid prevoza do svog posla i ovaj auto očigledno nije koristio za te svrhe. Auto, kad sam ga ja kupio, nikada nije video kišu, sve vreme je bio garažiran, čak u njemu i postoji neki čudan aparat koji mislim da je za rasterivanje glodara, još uvek nismo ušli u trag čemu taj aparatić služi ili možda čak i da spreči neku koroziju. Na starom kontinentu Corolla nastupa u izdanjima hatchback sa 3 i 5 vrata, takođe i limuzina sa 4 vrata, kao i karavan. Ponudu motora upotpunjuje 1,6 litarski benzinac i dizelaš zapremine 1,8 litara. Hatchback je bio pomalo iznuđena forma da se udovolji evropskom kupcu, pa je tako zapremina prtljažnika bila tek 291 litar. Doživljaj vožnje moram priznati da nije toliko spektakularan koliko sama ideja da razmišljate da u ovom trenutku kad vozite Corollu oko vas zuje Jugići, Renault 4 i sva ta iz 90-ih mala vozila. Koliko je ovaj udoban napred, pretpostavljam, verujem da je pozadi za putnike bio još udobniji, tako da samim tim taj ugođaj vožnje je bio verovatno jedinstven i lep. Poseban ugođaj vožnje ovog automobila u ovom trenutku čini što smo uspeli da nabavimo jedan stari radio aparat za kola sa mini diskom koji je u tom trenutku bio poslednja reč tehnike. Obratite pažnju, neotpakovan. Doduše, tehnologija koja nije zaživela. Što se tiče Corolle u SFRJ, njena cena se 1990. kretala od 20 do 22.000 nemačkih maraka, ne zbog nivoa opreme, nego zbog trenutnog tržišnog potkusurivanja Deutschmarke i jena.
1990. i malo kasnije, kada kažete Toyota Corolla, to je bio automobil metalik siv ili metalik tamno siv. Postojala je i crvena verzija, a na nju se nažalost čekalo 6, 7 pa i više meseci. Proizvodnja generacije E90 u Japanu, Tajlandu i na severnoameričkom kontinentu prestaje 1992. godine. U Australiji, gde vole da duže proizvode Toyote nego Japanci, u koprodukciji sa Holdenom proizvodnja je potrajala do 1994. godine. A apsolutni rekord po proizvodnji E90-ke bila je Južnoafrička republika. Izdanje Toyota Taz proizvodilo se do 2006. godine. Dobar neki auto. Toliko za ovaj put. Do sledećeg druženja sa ekipom Vrele gume, vozite bezbedno.